Imanje nam je to bitno što će nas pljuju, što smo otišli iz emisije. A tebe neće pljuju niko, na mene će sve da ode. Neće na tebe. Uvek. Neće da tebe da ode. Tu smo zajedno oko... Ajde, jebo. U životu nisam videla vreme, ovo neki toliki teror nad nekim, bre, već 3 godine, jebo. Vojeli mi, tu su mi mama i tata i oni očekuju da ja budem, ne znam šta, da sve bude savršeno. Niko ne pravi greške, niko se ne zaže sa svojim roditeljima, niko nikad nije se desilo da ne priča. Ajde bre, sara mi se više od tih laži, bre. Sa mene pravi nešto što nisam. Ja odvratna osoba, ja loša, ja mrzim svoje, ja ovo, ja ono. Nisi. Tvoji fanovi, kralju, pljuju mene. A jeste. Ja ne nemam fanovi za da mene, nijedno pitanje moji fanovi ne postavljaju, očigledno. Sinoć si pobedila. Pa, zato kažem, očigledno, moji fanovi meni ne postavljaju pitanja, šta? Mene ne zajebava neko ovde. Za mene nema neko nešto lepo da pita, šta? Svi me mrze. Ne šetam, sad ćemo da sedemo. Uzmi prvo malo vazduh pa ćemo da sedemo. Taman se dinem, taman skupim jebenu snagu da se malo podinem, da liči me nešto. Da se ponašam normalno, oni ne, njima to ne odgovara. Oni samo hoće mene da vide loše, uplakanu, u nervnom rastrojstvu, u krevetu. Ja to ne mogu da razumem, brate. Moguće da ljudima samo takva luna, da se oni šta, ali budi im lakše, hoće li se bolje kući, ne razumem. Samo rokaj, samo loše, samo ovo, samo ono. I onda posle kad mi kažu, što ne prihvataš kritike? Pa kako bre, ja već 3 godine slušam bre sve najgore u sebi, bre. I lepo ništa čula, bre, nisam. Ništa. Jer stvarno nema ništa lepo da se kaže. Nema, ne postoji. Luna, ja sam tu. I ti po ceo dan pričam lepo. Onako kako jeste. Ne mogu da šetam, Marko. Idemo tamo da sednemo. Idemo tamo, nećemo ovde da sednemo. Ajde. Možeš, uzmi vazduh pa sedi lepo. Pucam, bre, ne mogu više. Nemam, jedan mi je ostao živac. Taj jedan treba da se otegne dok mog boravka ovde. Sačuvat ćemo ga. Jedan takav bude pukao, vidi, haos ću, počet ću sve da udaram ovde, da lupam se, udarat ću ljude, sve ću da radim. Sve ono što stvarno stvara u meni u poslednji par dana. Imam potrebu da udarim nekog, da se istresam na nekom, eto. Imam potrebu. Nikad nisam imala tu potrebu. Sad imam potrebu da budem ja agresivna. I da se bijem ovde, da udaram ljude, da pljujem, da ih gađam flašama, da ih... Zašto da im radim? Imam sad tu... E, to se sad budi u meni. Dotle sam došla. Eto. Imam potrebu samo sebe da uzmem i da izudaram u glavu. Šta još imaš paskudu? Moja najveća životna greška je ulazak u zadrugu. Ikad bilo koju zadrugu. Ikada usjebala sam sebi ceo život jebeni zbog ove zadruge. Ceo jebeni život. Šta će meni stani kola bre kad izgubila sam sve jebeno. Nemoj to tako da gledaš. Sve sam izgubila. Nemoj to tako da gledaš, Luna. Nemoj tako da gledaš. Izgubila sam prvo sebe, kao ja više ne znam ko sam, ne znam više ni gde sam, ni šta sam, ni gde ću, ni kako ću. Ne znam ništa, osjećam se kao neki vanzemaljac. Nisi ti vanzemaljac. Nemam trenutku sam hrana, u drugom trenutku sam topla, u jednom trenutku volim, u drugom trenutku ne volim, ja više ne znam ništa. A voliš mene? Voli, ne pričam o tome, Marko. Pa briga me, kad pričaš voljenje, odmah mi odgovori kad si u tom stanju. Baš me briga. Ne pričaš o meni. I niko ti ne priča ništa lepo. Ja ti pričam lepo, ja te volim i ti mene voliš. Drži se toga. Ne mogu da se držim toga, ne mogu. Možeš, to je jače od svega i tačka. Jel jače od svega? Jel tako pričaš, jel tako govoriš? Drži se onda toga.
kunem ti se, kad budem izašla, kad budem otišla tamo gde ću već da idem. Znači, ne želim nikad da se vraćam, nikada. Luna, neću tako ne da te... Ne želim da se čujem ni sa kim, ne želim ne... nikoga da čujem, ne interesuje me niko. Umorna sam od svega. Umorna sam od toki ćeš, mržnji, Luna, da meni Luna, odmorit ćeš i bit ćeš dobro, veruj mi. Toliko hejte, od toliko svega, ne mogu više. Odmorit ćeš i bit ćeš dobro. I čuješ? Luna? Pusti me, pusti me. A što da te pustim? Pusti me, nemoj mi dišeš, pusti me da se isplačem. A ti misliš meni lako da gledam kako plačeš? Neću da čujem više, rekam da ja na sve, ne interesuje me uopšte. Nisam ja za to, nisam. Neću to da čujem, da pričaš, da izgovaraš takve stvari, Luna. Ti to voliš i ti si ne tu... Ne volim više, ne. Ne, voliš i u tome si jako dobra i to ćeš da radiš. Ne, samo neću. Ćeš malo da se odmoriš kad budeš izašla i bit će sve u redu. Neću hoću se to, bavim tu muzikom, rečenicu, neću o... da se bavim muzikom. Ne, nego čime će da se baviš? Ničim, ako treba, ne interesu, hoću da Luna, nestanem, neću. Hoću da me nema neko ne, vreme. To ne dolazi u obzir. Takvo razmišljanje, čak nikad si u takvom stanju, to ti ne opravdavam sad. A koji moj posao, bre, Luna, ti normalno, ja nemam ništa više, sve sam izgubila, Luna, sve sam jebila. Ne, nisi izgubila, napravila si napolju ozbiljnu priču. Nije, sve sam sad izgubila. I odlični su spotovi, Luna, i pesme su dobre. Milionski pregledi. Sve sam izgubila. Alo, ne. Pa bolje, šta imamo milionski pregleda? Alo, Luna, šta je s tobom? Šta je s tobom, bre? A šta je s tobom? Polako, šta imam od potova milijonskih pregleda? Polako, sagradit će se to i vratit će se sve na svoje mesto, samo malo da iskuliraš kad budeš izašla i da se vraćaš. Znači, neću uopšte tako da razmišljaš sad ni u ovom stanju, baš me briga. I da pričaš sad. Nema potrebe. Da tako razmišljaš. Zato što nije tako, Luna, to je reality, nije tako. Tako je, vidite. Ti si osoba koja se tako. Najviše loži na komentare, shvataš li to? Ne, da, ne, da, da, ne, da, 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 najviše i najemotivnije prihvata sve. Razumeš ti? Zbog toga si ti takva kakva znači jesi. Zato što niko nije osuđen i omržen ko ja, nikad niko nije na realityu, ikada. Luna, ali generalno nikada. Praviš sranja, to mora da priznaš sebi, razumeš? Da praviš sranja, kapiraš? Da se ne ponašaš kako se ponaša neko, razumeš, praviš sranja, moraš da shvatiš to, praviš sranja i moraš da podneseš nekad kritiku. O kako ponekad, ja stalno slušam nije, kritike o nekad, sebi, bre. Nije, nekad, stalno, nekad, nekad, stalno, cijel nekad. Život. Ali nemoj sve da usereš sad, polako, znači ti uopšte nisi... A već sam ustrala, bre, šta imam da usrem? Slušaj. Nemam ništa, sve sam izgubila. Nisi uopšte toliko loša kao što ti misliš sve da si loša. Ti si jedna divna osoba, Luna. Nisam, jesi, nisam, ja jesi, sam loša, verujem, vidjet ćeš, pa, nisam, zato, ovo sam loša. Zašto si loša? Loša zašto? Sam. Zašto misliš da si loša? Zato što radim užasne stvari, ne mogu, kako ja mogu da budem divna osoba? Ne mogu, nisam, bila sam nekad, nisam više. I šta si sad? Zatvorila sam se u neku, ne znam, reality lošu osobu, nisam više dobra. Nisam. Nemam osjećajanja, nemam ništa, nemam, totalno sam postala kod neko drvo, nemam kako ništa, nemaš? Nemam. Prema tebi ja imam. Ja ih osjećam i vidim, i prema vidim prema tebi. Drugim ljudima. Nemam, nemam, imaš, ništa, imaš, nemam, imaš, imaš. Odvratna sam postala, imaš, odvratna sam. Imaš, ali stvorila si taj mali gard koji će ti pomoći dok si ovde, kako kapiraš? Kako će mi pomoći, tako što će svi da skaču na mene, da me vređaju svaki dan, ne mogu više da slušam to. Da sam ja za lažbu, da sam za ovo, za ovo, da sam ovo, da sam Luna. Da. Znaš ti koliko to mene boli više. Ali čuješ ti mene uopšte? Znaš koliko mene boli to više da slušam o sebi pre svaki dan. Ja ne mogu da slušam više to. Da se neko sladi time što ću ja ti da možda u lazu, što se ima psihički problem. Ma kakva laza, bre, šta pričaš ti, bre? Budaletina, bre, pusti tu priču, bre, čoveče, šta je s tobom? To je glupo, šta je on prorok, ne razumem, vidovnjak neki. Da on zna šta će sutra bude i ko će gde da završi. Pa nek se on sam zapita gde će ko da završi. Luna,
Neću tako da, bre, čoveče, upijaš te stvari, razumeš? Alo? Sve sam uradila pogrešno, realno, realno pričamo. Sve sam uradila pogrešno. Luna, nisi cvećka, ali nisi toliko loša. Šta ti je sad toliko da brate, ne razumem? Ajde, nemoj da zezaš, jebote. Reality je ovo, kapiraš ti to, brate? Znači, ovde im je poentat da srozaju... Mene. Pa, samo mene. Pa, zato što ti primaš. Ti si im interesantna izgleda, kapiraš? Zato što se primaš. Ignorišeš budalu, brate, šta god da kaže, ne kaže, brate. Kaže, jebi ga, došla si u jebeni reality gde su te razlačili ovde, kapiraš? Mora da shvatiš to, brate. Luna, brate, ili si ušla tu i nastavi tako, ili... Ne znam šta ti kažem. To kažem ti da se kam što sam ušla. Rekla sam ti to odmah. A mi što smo napravili nešto što smo napravili opet? Ne, kaj se samo zbog toga. Pa? I kaj se zbog toga? Ako si ušla... Jedan, ako ne si, zbog ovoga. Ne, rekla si da si ušla zbog mene. Ako si ušla Jeta. Zbog mene, zašto se kaješ? Čega se kaješ? Kaja se svog ikada učešća u realitiju. Ja nisam za realitiju. Ja sam blam, razumeš? Nisi blam, Luna. Jesam. Ja prvi ne bi bio s tobom da si blam. Nisi blam. Nisi blam. Nisi blam. Ovdje treba da ulaze ljudi koji znaju šta rade, znaju šta pričaju, znaju da se ponašaju. Ja ništa od toga ne znam. Luna. Ništa. Luna. Ne umem, ne znam. Luna. Sve na svoju štetu radim, sve. Pa mnoge stvari radiš na svoju štetu, ali polako, šta, opušteno. Ignoriši samo. Izgubila sam sve zbog ovoga, i porodicu, i sve sam izgubila. Nisi ništa izgubila, Luna, šta je s tobom, bre, brate, aman, jebote, daj, vrati se, molim te se, vrati, evo. Ne pa neću tako da te gledam, Luna, šta je s tobom? Nisi ništa izgubila sve tu. Vidjet ćeš, kad izađemo, sve sam izgubila, znam. Dobro, isplaći se sad, evo. Ajde, isplaći se. Isplaći se, ja ništa ne pričaš, molim te. Ja sam trebala da budem neko ko će da bude idol svojim sestrama, razumeš? Trebala sam da budu ponosne na mene. A ne da mi se stide i da su ljute na mene i da ih je blam što sam im ja sestra. To su neke stvari koje mnogo bole, Marko, ti to ne razumeš. Nije ovo reality, ovo je nešto drugo. Onda sedi pričaj s mamom. Ma nema to. Reši taj problem, ma reši. Nema. Pa mora da ima. Nema, pa šta onda da radimo, sam, Luna? A šta da radimo onda? Ništa. Pa šta ništa? Da plaćemo. Brate, šta je tu je, Luna? Nema, brate, može, ne može. Probaj, idi, probaj, pričaj s mamom, izgledi odnos ako možeš. Ako ne, ali ja znam da ne mogu. Pa onda ne znam šta sama ti kažeš. A hoćeš da plaćaš mesec i po dana ovde? Pa ne mogu, bole me neke stvari, razumeš? To moraš, nije neki za drugar neki tamo koji... Moraš da nađeš rešenje, čoveče. Ovde nema rešenja. Ko kaže da nema? Nema, gde god, nema, mora da ima nema. Rešenje. Nema ovde, šta je ovo ovde, šta, izvini ovde. Ovde se sve, šta? Jeste sve loše, neka ga negativno, loše. Crno. Neka ga loše, ti ideš da rešiš sa tvojom mamom problem koji imaš. Ti znaš kakva je tvoja mama, ona zna kakva si ti. Sedite, pričajte i rešite makar nešto, nađite... Makar malo zajedničkog jezika. Pa nema šanse. Pa nema šanse. Veruj mi, nema. Pa probala sam koliko puta. I sad pa, ću put za stolom. A šta da radim, Luna? Da se truješ ovde i da plačeš svaki dan? Je li to rešenje? Ne, neću plakati svaki dan. Kako nećeš kad god se emisija, čoveče, potegne, tebi nije dobro? Pa nije mi dobro što me boli. Udaraj me tamo da me najviše boli. Dobro, uzvrati ljubavlju. Ko te udara? Kažem ti. Uzvrati lepom rečju. Znači, lepu reč kažeš neku, eto, ustaneš i kažeš lepo, osjećat ćeš se bolje. A ne da
ne da se suprotstavljaš ni mami ni nekim drugima tu. Razumeš? Biće ti bolje ako ustaneš i kažeš lepu reč. Evo slušaj, evo ja ti obećavam. Videćeš. Ako odgovoriš lepo iz srca, najiskrenije kako misliš. Uradi tako. A ne da se svađaš i da ulaziš u rasprave. Neka radi ko šta hoće. Svako sebi radi na svoju odgovornost. Razumeš? Ti ustani, ti kaži lepo. Uvek lepo, uvek. Onako kako se osjećaš. Otvori srce i kaži lepo. Eto. Je li to teško? Osjećat ćeš se bolje. Biće ti bolje. Nije rešenje peckanje i podbadanje i nabadanje. Jel me čuješ šta? Sigurno. To sigurno nije rešenje, kad su takve stvari u pitanju.